Tako je, Miloše, upravo tako. Mi ćemo ovde u Sremskoj Mitrovici da se podsetimo ovog starog načina prezivanja kiše. Pored mene nalazi se etnomuzikolog Ivana Marketanović i njena etno grupa pri Srpskom domu, koja se upravo i zove Srpski dom, ako se ne varam, nadam se da sam dobro rekla. Podsetite nas, vi ćete nam izvesti jednu dodolsku pesmu, do duše malo modifikovanu. Šta je to u stvari? Prvo pozdrav svima vama kraj malih ekrana ispred sabornog hrama Svetog Dimitrija u Sremskoj Mitrovici. Prvo da kažem da su dodolske pesme bile vezane za nekalendarski deo godine, znači izvodile su se po potrebi i posebno u ovim sušnim periodima godine. Posle drugog svetskog rata te pesme su izumrle, ali nisu se nalazile samo u kulturnom nasleđu Srba, nego i svih Slovena sa prostora Balkana, pa nam je to onako jedan opšti običaj. Zapravo pesme koje prati imitativna magija, dodale su se oblačile u lišće, polivali su ih vodom kao simbol prizivanja kiše, a posebno je bilo ovde u Vojvodini rasprostranjen običaj i obredni pohod dodola, zbog toga što je Vojvodina najveća žitnica. E sada, da li će naša dodolska pesma da prizove kišu, vidjet ćemo. Ovo je jedna modifikovana pesma, pa čućete sada. Znači, evo prilike da čujemo. Deo tradicije, deo modernog, moramo tako. Hajde da čujemo devojčice. Dodole, mili Bože, daj Bože, daj sitnu rosu, da orosi naša polja, hej, dodole, mili Bože, daj Bože, daj sitnu rosu, ovoj polje beri četno, hej, dodole. Daj Bože, daj sitnu rosu. Daj Bože, daj sitnu rosu. Daj Bože, daj, daj Bože, Evo, imali smo sada priliku da čujemo i da vidimo kako, dobili smo i aplauz, kako izgleda jedna dodolska pesma. Evo, svi se nadamo ovoj našoj žitnici da će pasti kiša, pa evo, nadamo se da ćemo upravo i uspeti u onome što smo namerili, a to je da je prizovemo. Toliko za sada iz Sremske Mitrovice.